Eto mi, Branko Amzić, Giovanni Veronić i orkestar najbolji na svetu Gagi Band, vi za njega znate. Ja hoću da najavim nešto da 31. doček nove godine Gagi Band, Aca i ostali orkestri. Ovdje smo u Distrug za novu godinu. Evo, ja sam toliko rekao kao Branko Amzić, sad će da potvrdi gospodin Neša, pa će poslije mi gospodin Gagi. Hvala čeka Branko, znači 31. doček 2015. godine, Ludnica, Duisburg, klub Lara, kafana Lara, kočika Branka Amzića i naravno kod Giovannija Bajramovića. Znači bit će Ludnica, Giovanni, trbušne pesačice i sve ostalo gosti iznenađenja. Vidjet ćete kad budete došli, tako da znate Gagi Band je u vašem gradu. Ja moram da kažem ja nešto specijalno. Gagi Band, nova godina, tu smo svi i ja sam, kako se dogovorimo, ja i Čale, da nema kamate slučajno. Nema kamata, ima, možeš i 3 godine da uzimamo sve. Može to, evo, ne, sad, šalim se, gospodin Branko i sin Giovanni Veramović. Nova godina zajedno, tu smo svi, klub Lara, Vajka na štrasne, tako. Vajka na štrasne, što dosti. Biće reklama. Biće to najavljeno, umri može, gospodin Gagi će to na televizije, Tim, Gram i tako da. Fanovi naši, Gagi Band i Giovanni Veramović. Sad imaju prilike posle 7 godina da opet vide to. Bravo, kao nekad. Ja mislim da ovo Nemačka nije doživjela ovakve doček na ovaj godinu. Bravo. Dakle, pozdrav veliki i jedan veliki pozdrav od Gagi Banda za ovako veliko sobrinstvo našeg Branka Amzića. Pa da vas je dočekao kao niko za sad. Tako je, tako je. Ništa nije bitnije,